Ja, my idem do Haciende. Užívate, užívate. Niš tradove, sve cike si jajere. Idemo nešto da radimo, brate. Zapušeni, tamo su. Halo? Evo ga praški čoverio. Ljubi ga, brat. Dobar dan, momci. Dobar dan, dečko. Šta ima? Ništa, došao im Praškić overio, brate. Zekle. Nije overio, što je overio, brate. Lepo mu je, brate, najao se i uživa, brate. Uživa. Bilo se, počeši ga malo po jajima, pa idemo, brate. Probudi ga. Evo, tu je kamen. Samo Šta ćemo da radimo sa njime? Ga vodimo ili ga ostavljamo ovdje? Ne, da skapava. Mogu samo da kažem samo nešto. Samo ja i Miloš. Može. Snimali smo ceo dan za moj kanal nešto na... Gde smo bili? Bela Stena? Bela Stena, gde smo bili. To je bit će iznenađenje. Da. A sad nastavljamo za kafe za... Sad ideš, sine, ti u kanal, brate, da kopaš tamo, ti jasno? Nije problem, gospodine. I kamere će da ti... Koliko mogu, kišno... I kamere imati po ovom. Budite da škića, treba nam i on, brate. Ne treba nam on, ko će nam... A budi i piti ga, možda čovjek hoće da ide. Možda hoće da ide, od koje znam, budi ga. Ne, brate, vidi ga, brate. Ajde, probudi ga, bre. Pite ga, možda hoće da ide čovjek, brate, neko dođe. Jerko, Jerko. Ne vjerujem. Pusti ga, brate. Alo, Roki. Ne mogu ga, tako, aj, pusti ga, brate. Čuješ, Roki? Šta je ovo? Ne može piša jebote. Viski, brate. Viski pije? Gazda jebote. Ja sam popio 4 viski, imam još tamo, brate. Brate, jeli smo ali... Crno, da. Kao uvotilo, ne znam. Da, ne znam, brate. Jeli smo pasve tamo. O, bato, jeli smo, jebali smo. Nećemo da odemo dalje klipu napred. Draškić? Ljubite, brate? Hoćeš diri s nama, nećeš? Hoćeš? Ja sam uvijek za akciju. Ajde onda, diri se, brate, popi taj čaj što piješ. Eksiraj, brate, i palimo. Kamilica. Kamilica, kamilica. Evo, kamilicu cepa. Da, bro, i Draško, bre, cepaš kamilicu, brate. Kako te nuti ova kamilica, ne? Bojem, bre, bojemo me, ono da prosipa, što je... Nemoj zadnje ti da se napiš. Pa ko će da mi je radi, jebo? Pa ti. Ajmo, pa ti. Pa ne mogu kičmo, Miloš. E ne ideš tamo, Draško? Ire, bre, odmah, bre. Pa ajde, brate moj, ustaj, jebote, šta? Ajmo, čekaj, da dođu sa ocem. Koliko treba sačekati? Popuši cigaru, može. Popuši cigaru, može. Ajde, važi. Okej. Gorimo. Gorimo. A gdje je Dane Jajera? Dane Jajera? Pa sad je primio platu, nema ga, znam. A u petak je, Dane. Ne, neće on doći, da. Subota, da. Nema njega, zove ga, aj zove ga, gdje baš. Imaš koji ti ga zoveš? Telefon sam ostavio, objavljam neki klip. Neće on danas da dođe, bre. Ko je on, on je cao, čim primio platu, nema ga. Sad ću da ga vidim, vidim baš. A gdje da ga... Nije on kao mi, jeba. Nas boli kurac. Dobro, ja potušim brate na kokain, jer on je nebude. Vidov, da. Umorio sam se, bre, pilio sam 14 km tamo, ne mogu stignu sve. Pa što si ti, nego što si i nas maltretirao. Pa jebo, da. E sam išao to blizu. Nas nije povez dečko nas. Čuti. Ma to je ali kako se zove, no? Kad smo se... Kad smo se vraćali sreća, neki fan se poznao i vratio. Ne, puca u venu, ko zna u bulju, nešto roka se. I vratio nas do ovde. Na koga šiša? I nije teo da popije pić. Ništa, bro, taj je palje, Miloša, moramo da idemo, znači, ostaje priča, ajde. Ajde, ako će neko sa mnom, mogu da vas bacim. Ne treba zbati. Ajde, idemo u pick up svi. Možda me odvezeš. Ajde, bre, ti naučniku, bre, ustaje. Isto, baciti. Popi tu kamilicu, nek si idemo, ajde. Ček, obujem se. Možda me baciš u kokošinac, ali isto da me odvezeš. Kako je čovjek kruki, znate. Šta je ovo moguće? Znaš ti šta je? Češ on dolazi. Ne, uzmite neko gorivo ovdje, lada, tamo ne lada. Ma, brate. Ja ne dajem više pare, zajebite. Ko je bolio, brate, sad će ti tamo onu Kenjeru da rokaš, sine, pun gas. Da, neko gorivo. Ako dušim, da, gorivo, onda može. Biće goriva kada montiramo šank. Da. Ajde, bre, saberi se. Slušaj ovako, znači, pozdrav za Bocka iz Kruševca, poslao je čovjek 25 eura. Oooo! Kaži kad može. Može, ajde. Pozdrav za Boška iz Kruševca. Bocka! Bocka, bre, jebote,
pozdrav Bocka. Za Bocka iz Kruševca. Hvala mu na 20 eura, ako sam dobro čuo. 25. 25 eura. Hvala, brate, ste mi živi zdrav. Ljubite, brat. Ljubite, brat. Jel krećemo? Šta radi, Daško? Povraća se radi? Idemo. Hvala, bato. Jer povraća se Daško, šta radi? Ne, bre, Daško se oporavio, bre. Ajmo, sine, idemo, brate, ajde. Ajmo, sine. Ajde, usled, dečko. Ti si, bre, alo, bre, jeo si, pazi na glavu. Jeo sam, brate. Idemo je tagam. Vrata njena pasulja. Idemo je tagam, možeš da najdeš na džanu. E, si rekao za pasulju šta je bilo danas? Nisam teo da pričam. A, ispričat ćeš drugi put. Da. Vrata njena pun. A, brate. Pa palačinke, pa kamilice. A, nemoj da se. Čekaj, dugne kamilice. Ajde, bre, brate, e. Čekaj kamilice da to. A, brate, i meni malo te kamilice. Može, od babe. Od babe. Pazi šta radi baba. Završi. Ajmo, let's go, mili. Ajmo. Jer kaže smo stigli pre njih, brate, oni su bili ispred nas. Tako je. Pa ti vidio šta sam zamolio. Kako je, Pero? Gde je Đana, brate moj, što se dešava s njom? Šta je rekla? Pa kada ću da vrati pare? Koje pare? Tebi dobro. Da je nije vratila, nego drop. Nije, tebi sva ove napade što je vratila. A čekaj, gde je Đana, znaš gde je? Daško je ukrala. Daško je dobio 25 puta jebao. Tako je, sine. To ti je plodi, to je 50.000. A ti znaš bolje nego ja? Pa ja ne znam. Ja ne znam za to. A ovaj, čekaj, Per, ozbiljno, brate, ovaj. Gde si nalazila? Neće više, svaki radi kod mene. Pa je se skinula sa gudre i sa piće, eto. Normalno je? Neću da se družite, ne idem da više tamo. Ne snimaj me, ne daj mi dinara, kaže, šta ću ja tamo? To je rekla. Ja što kunem. Pa dobri, upravo je. Kaže, ne daj mi dinara, daj mi jednako... Još je jebu cijelo večer džabe. Kako laži? Da, dao ste ti neke pare. Da, i ukravo. Zato nikad neću s tobom da pričam. Rekao da sam jebao za 300 dinara celu noć. A ti si to snimao. A meni je razbila kuću. Cijelo, slušaj, nemoj ti me da prekriš. Pre toga. I djeta mi se smeju. Sva djeta mi se smeju. Mi je razbila kuću. Nije sramota da snimaš. A nju nije sramota da mi razbije kuću. Alo, nije ti razbila kuću, zapala ti kuća. Ti se bio ja. I plus zapala i razbila. Odgorala bi ti kuću. I šta imamo dalje da pričam? Slušaj, njoj se Pero osvetio. Pero, jesi ti njoj Pero osvetio? Ja sam, ja ne pijam kuću. Tako je, brate moj. Ja njega nije da se ljutim. Kako je smijem to da zvoli da snima? Jedan je jebo za 300 dina. Moje deca, svi slušaju. On je to što dozvolio, on snima. Pa bio pijem, bre, budala. Na YouTube, kakve da ju pijem, kurac. Iz koja je to sramota, bre? Prebacio. Djece mi se smetaju, bre. A dobro, to nije istina, znaš da je to lažnije, bigar. Kako nije istina? Možda smo režirali. A nije istina, nije istina, nije. Da, pa kaži da nije istina. Kaži da nije istina. 300 dina nisam sigurno dao. Sigurno sam dao 1500 dina. On je sad sviđa ugar. A čekaj, dolazi kod tebe dalje, ja? I šta kaže? Ona misli da pomela, onda ja popijem kafu, ajde pa ću poći kafu, ja ću. Nemam ništa što više. Pa i bolje, koji će ti kurac? Kada tu je brat, brata me tu, neki još jedan brat, dva brata. Užas. Jebeš kameni, je li tako? Tako je, brate moj. A tako, brate, ti jedan sam kao, kakim kurvu kao, evo kao, ajde, jebi je kamen. Ja nisam ja bili robot, brate, ja nisam robot kamen. Tako? Paši, Pero. Gde ste bili, bre, čoveš? A? Gde ste bili, bre? Bili smo kod mene. Ajde, Praškić, kako je, brate moj, si prebacio? Evo, ne sam tu sa Perom Grbom pričao. A jebo te Pere Grba, bre. Jebo tebe što mene, pa što... Pa ne znam, što mene. Pa možda ti jebe. Izvolite, gospodine. Puši bre, kurac. Ja posle dama ulazim. A ja nikad ne ulazim pred dama. Šta se dešava ovde sa ovom krantinom? Hoćemo da radimo, ljudi, ajmo bre, ajmo življe malo to. Ajmo. Daško, je ovo tvoje smrljive čarape usrane i upišene ovde? Nemam ja čarape, ja sam... Kako nisu, kaže Puma, evo, to su tvoje čarape. Ko je Puma, bre, ja to nisam. Ove što smrde ko Puma. Aj, bre, si normalno. Pa si to bre to miševi, pa ne bre to, da nam ostavio ona miševi se razbežio toga. Sećemo recimo ovde, a posle ćemo kasnije ali je brate. Evo zovite lošnu kume. Šta piše ovde? Pa mora posle imam kuma. Moraš. Ponedeljak. Meni kum nije dugne. Da si ti raskonio sve ove nešine, znao mi ima ima. 42, šta je ovo bre? Ne možeš tako kume, alo, alo! Kako ti si mango? Kako ćeš da ga iščupaš sa korenom?
Pa tu kopamo, alo. Evo ga i super skori. Možeš, imamo ovaj budak, alo. Vuča, sine, počinje. Pa šta radiš, jebo? Pasulj radi. Ako si drogiran, idi kuć, aj. Nisam. Onda ne mora da se... Jedem kod pere grbe. Pa ove takav ti zuko kura. Pa šta učiš u sabrlju? Ja organizujem posao, ako nećeš i... A on i ne zna, brate, što sam razpogodio ovo. Gdje meni pio? Nema, brate, pa ste zaradili za nešto? Radite nešto. Samo ločete. Vidi, kom kameni. Pa šta sjetiš, koren ostaje dole. Brate... Radiš dupli posao. Pa onda i seci ga ti, jeboton. Pa sad kad si goneš ti? Evo, fuck you. Jebi gola. Fuck you, bre. Ajde, bre. Ja ti šupa, jebem u mater, ovo teško. Sluši, kurca, ajde, oslobodi. Pa što ti ono, preko kurca? Pa nije preko kurca, brate, ne možeš ti... Da mi napraviš dupli posao. Ne možeš ti, brate, da mu osjećaš glavu, brate. Ajde, osjećaš svom sinu glavu, brate. Da te ne poznajem i šamarao bi te sad nogam. Pa ne možeš. Vidi, hitma me boli, šta radim, vidi. Znači, nisi zvao tog današnjeg brata. Samo stiv, samo stiv. Koja ludnica ovdje, braće moje. Alo, ima ti gađim ovom pločicom. Kaže, opa se tu, ti ostajaš mi korov dole. Ima ti gađim ovom pločicom, radim ću ti glavu, brate. Kome? Tebi. Ajde, ne seri, vrati mi tu pločicu, rezervu. Ne seri, brate. Šta hoćeš, brate? Pa šta, jel nisi mogao ovo doreći? Pa nisam. Nisi. Kaže, neću da radim. Nemoj da mi praviš dupu. Nije, neću, brate. Ne, daj nešto. Pa uloži, brate. Mene kičma boli pa jeli, vidim. Uloži nešto. Čupa, što ti teško ovako diš. Uloži nešto, brate. Ja hoću, brate. Šta je ovo? Prazna plaća. Jedna, dvije, tri. Šta je ovo? Pa što baciš plaća? Šta je sad pobaciš? Mrlo boli. Pa pokupi plaća. Pa kad su pravne, brate. Pokupi. Pa kad su pravi... Ja dugujem te plaće. Pa dobro, bacit ćeš. A što baciš tu treba da kosti? A je pomlje nešto. Pokupi plaće, rekao sam. Dobro. I pokupi stvari ili kuć. Samo ti si mi. Samo ti si mi. Sve, idi kuć. Meni ništa mi teško. Nije mi teško ništa. Tebe boli kurac. A ja sam ti probio do kanala, bro. Bez tebe. Nisi ni znao do kod ti je probio. Samo ti jedi glavu. Pa ti ubri. Puši bre kure. Puši bre sam prvo mjesto, sad kad izbaci malo. Koje si ti prvo mjesto, majke ti tvoje? Znači da vidiš, kad izbacim vodno ere, prislušavat ću vam usta. Možda mi puši kurec bre, brate. Kome ti smršiš usta? Zato ste, gdje ste ljubom? Jebe mi te usta, ja. Kome ti smršiš usta? Puši bre, kurec bre. Kome ti smršiš usta? Što baciš kašike, alo? Nemoj tako se ponašiš, brate. Pa se da pokupiš. Neću pokupiti, bre. Alo, momci, bez svađa, hoćemo da završamo, nećemo ovo, bre. Hoćemo, brate. Ako me ući još više usta. A to tako se kaže, to ti ko dobar dan, razumeš, to ti je poštovanje, poštovanje. Mene to nije, ko je to poštovanje? Ja bacam tvoje našte, zini. Ne možeš ti baciš, a ja te mi nekaj ne smrko. Ne mogu, sad jedem za tvoje, kuće diš dal, ne možeš. Gde ćeš, loš bi? Da mu zapalim kuću. Da mu sve ja pobacam, hoćeš to da uradim? Evo ti pijuk. Ne, treba mi kluš, ulazit ću kao što si ti ulazi. Ajde. Da pokupiš ove plaše, rekao sam. Mene kičma boli, ti me nerviraš. Idi tamo ću. Nećeš da radiš, čuti. Govno jedno, maturo. Šta hoćeš, počistio sam ti, brate. Mene? Da. Pa, brate. Ne može. Ništa ne može. Pa, kako kičma te boli, a ne možeš, brate. Samo mi to nije. Imaš pa? Ako mogu pazim da su dušine, dušine, ako mogu pazim da su paljače. Samo došao da jede, da pije, da uzme neku lovu. Jebem li se, usta te jede. Kako si ti si mlad. Pa kako tako može priti, brate? Išma me boli. Pardon. Ajde što ješto? Bori i moje pivo isto, viš ti joj, brate. Još jedno nešto baci. Kuven. Ne trebaš. Ajde, prviš se. Ćao. Izvini, Dušan. Nema, izvini, čao, prijetno. Ovo je bilo prazno, Dušan je bilo polo. Dalje je bila puna, prazna, ti si bacio, a opomenuo sam te. Eno ti je avlija, čao. Ma kakav avlija, bre. Ja kad bi to avlija gledao. Ne trebaš mi, čao. Lošmin, dok smo stigli sa radovima, Lošmin. Evo, pogledaj dok smo stigli.
Dokle, brate, nisi mi ništa rekao. To sam ja sam uradio. Dobro, a što radi kameni? Krivi se tu, što radi? Ne, on radi kont. Treba iz korena se šupa. On mi ostavlja korena, treba da se otkopa. Znači, a dobro, a što radi ovaj Draškić Praškić ovde? Evo ti koren, evo ti koren. A ti Praškiću, ločeš? Koren je ošto dobro. Ajde, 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 čupam. Ajde, s konjicom, ali ja kad gledam, čupam, konjicom. Odlepi, ne? Loš mi, vrati, mora se malo smiriš, se ne. Razumim da te puca ona naša, tebi sam puca ona. Jedi zmogi, je li ovo kore? Što ga nabijem u usta, gde je kore? A tu treba kopan. Nisi nikad. Šta radiš ti? Zajebao, što te podjebao, to? Dobro, malo sam uniti ću, slobo, kad su uspili ovo sve. Je li ovo koren ili on? Izvim, evo ovako trase čupa, vidiš. Je li ovo koren ili on? Jes, a što radiš, sečeš ga? Ja da sam treba ga sečem, ja bi doneo testeru i šta treba. Ono, kurec. Šta je, brate, ovo, bro, dež mi moju kašu mi je. Jebavaš da uzmeš neki dinar da imaš za da se ne grebeš svaki dan za cigare, za pivo, za hlopu, za sve. Tako što živim. Onda se čupa, ovo je kore. Ovo je kore. Kada ti presečaš ovdje. Jer onda je kore nos. Napuži me kore. Brate, što radiš to, brate? Tiho, brate, za krampom. A, da je ško? Što radiš to, brate? Ovo kore. Pa što tu čupaš, treba tamo se čupati, ne tu. A ne, po redu mora i govna sjedu po redu, sine. Ne možda ne reši govna iz sredine. Danas ćemo samo ovo, evo vi. A, to, dobro. Dođi. Evo, već sam... Ja sam mi kupio rukavice kate za opremu i to. A ne mogu da radim, brate. Da, bravo, bravo, bravo. Evo, ja sam završio 90%. A vidi ja, brate. Radi tih 10%. Evo, da jame i to je to. Ako će mi patiš bez patike, brate, daću ti, brate, daću ti, evo, ja ću ti kopam do tamo. Počnite da kopate, rašali ovo, ili odavno, ovo da se kopa, ovdje zapuš. A ovim da te lupim po glavi, ja? Da, lupi. To stavi ovdje, ne! Zapuši ovdje, nemoj da pa! Dolazim. Slušaj, neću da se mešam u vodu elektro. Šta bataš na metalu, na plastiču cev, toliko ciglo, majmune. Koji vam kurac? Neću da radite, čao. Nemo da mi uništavati, jebo. Ko ti bi uništavio? Ušto imaš duke? Samo piš gluposti, bre. Šta je polomio? Evo, polomio si je dan. Laži, bre. Dođi vamo, vidi, snim. Polomio si je dan, bre. Tu nije bila polomio. Evo, bre, ovo staviš malo silikona i to je to. Silikona? Da, bre. Zaliješ betonom i čao. Ma, da. I ovako... Ti samo tu ne kidaš, ti samo povraćaš ti. Vas dvojica mi ne treba tu uopšte. Hvala vam što ste došli. Ništa. Pa došli smo da popijemo pivo i da pojedemo malo smokije. Medveđa usluga mi ne treba. Mi smo mi medvedi, mi smo nosoregi. Nos gori. Mi smo nosoregi. Ako ti se ne sviđa, brate, reci. Samo te. Okay. Ništa, mi još idemo na reklame, znaš? A? Pa ne idemo na reklame. Ne idemo na reklame, brate, idemo uzivo, brate. Live. Ne idemo na reklame, brate, uzivo. Daj, da... Hvala mi je još više. Veri, bude ti Dušan dao pare, jebaću i tebe i Dušan. Ako iskopati tamo... Mora se skine ova daska. Ne mora se skine daska. Mora, bre. A kako? Preko nje? Kopaj do daske i odavde, ja ću da provučem. Nemo se praviš pametan. Ovo se neće. Daj. Šta vam smeta daska? Smeta vam kura, smeta vam zid! Jesi malo pre rekao da treba se rašaluje to? Budiš te provedio. Nemoj da porediš cijel. Ne, dobit ćeš moj kura. Ne povređuje cev. Pa šta si radi, izvini? Šta si radi, polomili ste mi cev dodatno. A jebate cev, brate. Pa dobro. Zakaj ti stavi novi nastavak? Ja ti ne polomim gao, bolje ti nego ti polomim gao. Ja tebi ne polomim gao. Ti se ne radi, ide kući. Alo! Kući. Šta bilo? Šta sam uradio? Ostavi, kako je pao? Šta bilo? Pao je. Šta se radi? Ti si se sam nabao, majmune.
Aj, slučaj. Ozbiljne ste budale, brate, majke moje, brate. Slučaj, si pao ili ga udario? Pa pao, bre. Pao, man, toči. Kakav se ti kamio, brate. Puši! Puši, kure. Pa puši ti, kure, sam si pao. A daj. Ne trebaš mi, čao. Puši, bre. Ude jebao, što ne? Jebam te, jeb. Jebim ja tebe, u. A puši mi, kure. Pao, idi umisli mentolu, ja neću. Još sam teo da te uhvatim. A puši bre, kurec, mentolu. Si kretem bre. A daj bre, puši kurec bre. Puši kurec bre, brate. A pušim ga, evo. Sve vas ste mentoli bre. Evo ti gde. Dokad ste stigli? Stiš gde ti je cef. Da. Nego je kameni to zatrpao, pre nego što je pao. Iako ništa nije radio, tu se sapliče, ne trebam više na gradilištu. Čekaj, cev ide da glumi ovako. Invalida, na mom gradilištu ne treba. A šta je ova izolacija, to mi nije jasno. To je nasuto nešto. Vidiš, znači imaš, izolacija. Imaš 10 cm. Šta? Do cev, vidiš. Nama da spane, bit će ti glava kukavena. Daško, ma ne može to da iskopeš, brate, znaš koliko to treba popom? Kada budemo trezni... Mora šir, levo, desno. Zva izolacija. Fer papir je to, bre. Dobri. Koliko to treba... Jesu morio, Miloše? Koliko sam očistio, aj reci sam. Ja ne znam što je došao kamen, je tako drogiran. Da pada tu. Da... Evo je. Evo je. Lepo će jasno. Da vidim, ali nema. Što je kamen? Aj bre, pusti kurec bre, što Draško ima snage, brate. Aj probaj. Nemojte da radite. Aj iskopaj ti bre, pičko jedna je, meni te usta ja. Aj iskopaj do tamo, ajde. Tu je, tu je. Ajde, šta mi proziraš mene ti? Aj iskopaj, ja ću časnim sve tugu pića. Ođeš, i dje, i tri. Tri časnim tugu pića. Iskopaj, brate, do tamo, do sredke. Kao danas što si me častio. Od mojih pare, tako? Danas nisam. I obično. Što se mi si umio? Pa ne, on voli da glumi žrtvu. I da pada, da se napada. Da glumi žrtvu, a ništa nije radio. Da glumi žrtvu. Više u mom klipu nećeš učestvovati. Ma daj. Da li za kafe zale, da li za moj kanal. Pa propašeš, brate. Neka propane medočak. Pa propašeš, brate. Uvoj me kurac. Da, jebija. Ali neću to da trpiš. Miloš, imaš slinu, skini odmah. Ali neću da trpim to, što ti, što ti... Čekaj, brate, ćete vi ovdje završiti ili nećete, brate, šta radite? Ja sam našao cijelo. Nećemo, brate. Ja nisam našao cijelo. Ja jesam. Šta je problem, brate? Ne znam, samo gdje si. Sapili smo se, brate, krvno. Ili ovdje još dug. Daj za ovih jednu pomoć, brate. Jeli, kamere, si ti saplao, šta se dešava? Ne, brate, gurno me kum. Ma nije te gurno, imam... Nije, ima dokaz da te nije gurno. Zapeo si za ovu letu. Da, moj kum, ja i on, brate, znači, veruj mi, ja i moj kum, jer se toliko volimo, brate, da on nikada ne bi... A što mi radiš ovaj cirkus, da budeš zanimljiv i da sam vidiš... Jel voliš ti svog kuma? Evo te, pokonu mu se ti. Šta? Za ljubav. Praviš tu neku žrtvu, ne znam šta radiš. Evo, kume, za ljubav našu, evo, sad ti imam i vodu. Bero, imaš vodu? Da, brate. Ja sam našao cijel? Da. Pa nisi. Ma neću. Pa jebote, ti ćeš prerađeš naftu nego... E, pazi, ako iskopaš naftu... Če mene kišma jebe, kopa tu pola sata već. Pao sam, brate, pao sam preko onog... Pao sam preko one daske, brate, jebao ga daska, brate. Ponos se opet, nema veze. Ili umisli opet. Ma da, brate, ja sam kamen, brate, ne brinj. E, jeste kamen, kamen je krvak. Što je bilo, pauza? A Murija, ne može ništa. Evo vidio si i kod tebe. Pa ne može, zato što tamo praviš namerno ožiljke. Ne. I ja te ne bi tako uhapsio. Ko bi bežio do ove budale. Idemo na reklame. Sine, prekidamo, Radovo je počeo pljusak, to je to, znači... Ne vredi, brate, Miloš tamo nešto jede govna, kamen isto. Ne može, pljusak je stvarno... Počeo je pljusak, moramo da palimo. Ništa, to je to, vidimo se. Nastavit ćemo sutra, prijatno. Brate, što radiš na toj kiši? Majke ti napalju, brate. Ajde, uđi, idemo čoveč, ste normalni vi, brate. Čuješ, bre, alo? Ajde, bre, upade pozadji. Ko se nazvado jebot?
Ovoga da vratim dečko kod soma dinara i vratim... A uđi braj, idemo svi zajedno bre, koji ti... Ostali ga, koga jebe? Ajmo, loš mi! Daškić, brate, su kod kiša roka, brate, šta je ovo? Hvala, brate, ludilo, gledaj, ovo jede smoke na kiši. Je moguće ovo, brate? Mogu, da. Ajde, bre, sevaj, bre, ajde. Prebacio do jaja, brate. Jaja, brate. Mi kamion idemo, brate. Ajmo, bre, kući, jesi, malo... Znate što je svojim kamenim odlepio, brate? Ne znam, ja mu dao, kaže daj mi 2000. Ja kažem, zašto je dan 2000, daj mi. Ja ne znam tamo desno što ste povratio 1000 brašnu. I šta je sad sa 1000 dinara? Znači, izvršili smo danas sa radovima, je tako? Jesmo. Kiša, brate. Sumeli malo. Kiša, brate, ubi, brate. Samo da vidimo deo para. Dobro, rešćemo. To ne samo sajmo. Vidimo sledeći klipovima, Miloše. Sve najbolje, ste nam živi i zdravi. Brate, pogledajte koje ovo nevreme je moguće, ovo ljudi, bit će poplava, čovek, što se dešava ovo? Ovo je nenormalno. Znači, vi ste počeli da radite, pogledajte ovo, bre. Pa baš smo baksuš. Aha, baš smo baksuš. Pretilo pada, brate, radite presači 500 na sat. Da. Kupili smo šampo, da se natočimo. Ne treba nam boje, brate. Topla voda. Pa u šta je ovo, care moj? Desna, brate. Gde rade semofori, sve stalo, bre. Kola. Desno. Sve stalo, bre. Uje, bod. Bude smo u džumi, evo. Još će poplova, pada kiša 2 minuta. Gule je došao po nas u vrtić da nas pokupi. Ništa, momci, to je to, iz sigurnosti moramo da vozimo ovaj, da ugasim kameru, tako? Ćao. Bog Roma i to.